рядом с нами. Не, Ти си мене тако видела, ти си мене видела финога, ево ти цигара, хочеш да једеш, хочеш да те загелим, хочеш да ти дам паре, таког си мене, ниси ме видела у другом свету. Ниси ме видела у другом свету. Да ти се ја најебем цјеле фамилије. И да вам дође кад изађе ван, на њиву да вам спореда ми пошута. Моја извест, мислим, немам што да кренем ту. Уди само да не своје, оди баш. Да, да, ма пијам. Ја сад ти... Što ne bučiš jako? A? Prvo što radiš ovo, ovo je opet moja dobra volja. Znam, ne trebam, imam hrana, hvala. Znam da nemaš. Imam, dala sam šao da mi napravim. Da, ali trebaš i sutra da jedeš. Ne znam zašto. Sutra ću jesti. Sutra će biti... Dora, šta ti je sad problem za ovo? Zato što sam ja sad normalan i pored svega i želim da ti to dam, pa ćeš sad ti da odbiješ, ja trebam da ti kažem, ajde uzmi, nemoj staka ti kao neću i ja sad trebam da se dalje smaram. Ne, ne trebaš da se smaraš, ali ne treba mi stvarno hvaliti. Zato što imam hranu, ne treba mi hrana, nema potrebe da mi daješ bilo što. Pa ne, imam potrebe zato što sam normalan. Dobro, jesi normalan, hvala ti, ali ne želim. I previše, ali ne trebaš da odbiješ to zbog toga što treba da budeš, zato što nemaš šta da jedeš. Pitao sam te, nemaš što ti ne bi dao. Kraj priče. Imam, dala sam ša da mi napravim. Dobro, možeš da uzmeš ovo da me ne nerviraš. Okej. Znači, ako ti je poenta, baci posle. Miću, daje mi, nema šta da jede. Pitao sam i ja sam normalan. Da ne bude. Samo jedna stvar, me zanima. Nisam rekao nikom, nisam. Čekaj, neću znači. Kome sam rekao? Anđele, Jelić, ispod krva. Nisam to rekla. Nisam to rekla. Nije tako bilo. A nije tako bilo. Nemoj to da radiš. A šta radim? To, nemoj, eto to. Evo, pored svega, eto, opet, pored svega, to mi je rekla, ja sam opet želao da ti donesem da jedeš. Samo to utuju svoju glavicu. Čekaj, moram da ti kažem nešto, stani. Ne, to su komentarisali drugi. Pa zvaću ja sad ovdje. Dobro, evo sad ću da ti kažem kako je bilo. Evo sad ću da ti kažem, nemam potrebe da lažem, što bi lagala. Pričali smo o Filipu, o svemu, nebitno, o ovome što se dešava. Da, možda i ja sam to pomislila u nekom trenutku, zato što mi je bilo čudno ono što radiš. Dobro, evo kažem ti. Jesam, možda sam tako rekla jer sam to pomislila u tom trenutku. Rekla da sam ti izjavio ljubav, da sam zaljubljen u tebi. Ne, nisam rekla da si mi to rekao. Nisam rekla da si mi to rekao. Ali šta sam ja uradio drugačije od tebe, da ja kažem da si zaljubljen u mene? Dobro, neka bude tako, okej. Ne pitam samo šta sam ja uradio nešto drugačije. Ne mislim da si zaljubljen, tako je možda ispalo, razumeš? U tom trenutku sam možda tako pomislila, ne znam šta da mislim više, Zvezdana. A nije poenta šta da misliš, poenta šta govoriš posle svega. Ja sam rekla njoj da to ne priča slučajno nikome. Dobro, a nemoj da je kažeš. Dobro, neću ništa više reći. Ne, nemoj da je kažeš generalno da si da mi ovo rekla. Dobro, ona ispada nebitno. Neću reći, neću reći. Neću reći. Neću reći. Aleks, kad si joj rekla to? Jutro kad smo ležali, spavamo i pričali. A moguće? Pa pričale smo. Nije, ali moguće da posle svega opet... Ne, ne radim ništa. Ja tebe neću više komentarisati. Vidi, evo slušaj me dobro, sad ti kažem. Evo slušaj me, sad ti kažem. Neću apsolutno ni jedne sekunde niti tebe komentarisati, niti bilo šta. Zato što mi je bilo čudno, nisam... Uđi, brate, da ne gađa s nečim sad. Veruj. Nisam mogla da shvatim o čemu se radi. Da li je to neka tvoja igra, kakva ti je bila namera, ili si se ti nešto istripovao, ne znam. Imala sam više opcija u glavi. Uglavnom, nije ni bitno više. Neću nikom ništa pričati o tebi i to je to. Znam, ne, ali... Znam, ružno je. Neću pričati nikom ništa. Ali to ti samo, posle svega... Nema, vidi, ne komentarišem te više. Neću, nisam ja to sad došla i rekla ne znam kome, nego sam pričala s njom, razumeš. Pa znam, ali opet si nekom si dala sebi za pravo da opet posle nečega imala si tamo ceo dan da mi iskažeš šta treba. Dobro. Nemam, rekla sam... Jesam ja nešto ponovo, posle... Nisi, ne. Sam ti jučer nešto uradio. Nisi. Pored svega, ej. Dobro, eto, pored svega, ja sam eto pogrešila. Ne, nego... Ja ti se izvinjavam, evo. Ja o tebi, samo da ti kažem nešto, evo sad pričamo i nema potrebe, nećemo više... Okej, nisam ni jebi ni prije, nego ovo je moja ljudskost, jebo tebe. Naravno, evo sad ti kažem. Možda sam eto ja pogrešila neke stvari prema tebi, možda sam ja nešto... Možda to nisam ispala ispravna, možda sam eto, možda ispalo kako se ja igram ili ne znam šta. Nije mi bilo u nameri da se igram, eto, ispalo je kako je ispalo.
ja tebi neću reći ružnu reč. Posle ovoga neću te apsolutno komentarisati. Niko od koga, šta god ko da me pita, neću komentarisati. Iako svi razumeš, očekuju da ja sad tu nešto kažem, pa me pitaju, pa ono. Nema, neću te komentarisati ništa. Sutra na pretresu, sve ću reći. Sutra na pretresu, ako bude ta tema, ja ću ovako reći. Da smo krivi i ti i ja podjednako. 50-50. A nekad nije bitno to? Ne, sad ću ti reći. Da ne bude da si samo ti kriv. Kao što sam rekla i sinoć, razumeš? Da, ali onda... Evo, sad čekaj, pusti mi da ti kažem, molim te. Nema potrebe ti ja da se svađamo, niti ćemo se svađati. Niti imamo oko čega da se svađamo. Zašto da se... Ja nemam šta ružno da kažem o tebi. Ne, ja sam imam da kažem, ja i dalje mislim ono što sam tamo ti rekao. U pubu. Ja ne mislim ništa drugačije. Samo to što ja to mislim, ne znači da ja neću, ne bi ti ovo uradio ili da ti nešto treba dao. A to je već govori o meni. To govori o tebi, ti si takav čovek i prosto takav si. Nebitno, sve o svemu. Sutra kada bude tema, ta ako bude, ne znam, dobro, da će nije, biti. Evo samo da ti kažem da se ne iznenadiš nešto. Ja ću reći stvarno sve najlepše o tebi. Da ti jesi kvalitetan čovek i sve to stoji, tralala, truđi buđi da ti sad ne pričavam. Da, eto, prosto desilo se što se desilo, ti i ja nismo imali ništa više od tih nekih dobro, priznanja i svega toga, da ne mislim da sam nešto strašno toliko uradila, kao da ni, razumeš, kao ni ti to da si nešto moje, toliko... Dobro. Ne, to tvoje, ti komentariši to tvoje. Ne, da... nemam ja šta to, ja imam neku svoju viziju koju sam tebi rekao i rekao sam ti tu i tamo. I okay. Ne mislim da grešim, ali nebitno je. Okej, samo mi pusti da ti kažem. Vidi. To si sad čuo i nećeš čuti više nikad ništa. Samo, da, sad ti kažem, evo još jednom ti kažem. Dobro, to si sad čuo i nećeš čuti više samo nikad ništa. Samo ti, samo što sam, gledaj, a što ti to kažeš ujutro? Nekoj osobi koja sutra ide, ona može sada kaže Žiki Peri lazi ne znam šta. Dobro, evo još nešto da ti kažem. Možda sam ja to tako pogrešno shvatila. Ne znam, možda sam se ja nešto istripovala. Ne znam šta si radio, da li si igru, da li si šta... Nemam ali kakve pojma. Veze ima... A nije ni bitno više, da, razumeš? Nije ni, da, ali mi nije sad ko bi ja rekao... E, ona je zaljubljena u mene od prvog dana kad me gledala. Nisam tako rekla, nisam baš tako. Ne, ja sad, uzmi i kažem, ja znam da je ona od prvog dana kad mi je pokazivala snimanje zaljubljena u mene. Dobro, okej. Ali ja sam ti rekao to tamo, gdje smo ja i ti pričali. Dobro, evo još nešto da ti kažem. Nema veze, ne samo, ajde, nadam se da imaš još nekoga. Šta još nekoga? Neko kome si nešto rekla. Nemam nikoga. Nego, dobro. Ne, ništa. Dobro. Ništa. Možda je to ispalo kako je ispalo. Ti sada gledaš neki, razumeš, svoj pravac, ja ću da gledam da se iskobeljam iz svega ovoga, kako umem i znam, i to je to. Ništa, to ne... Razumeš? I samo da znaš, neću te nigde komentarisati, ništa loše neću reći o tebi. Evo, ja ti se izvinjam. Evo sad, slušaj me sad ovo. A ja te slušam svoje vreme. Ovo ja da kažem nešto. Kad završim. Aha, sad je tako. Da. Ja ti se, dobro, nisam mislila to bezobrazno kad završim, nego samo da kažem šta imam, šta mi stoji tu. Dobro, ajde. Ja se tebi izvinjam ako sam ja, eto, nekako... Nemoj, to mi sad. Ili kaži ono što jeste ili mi govoriš nešto. Ne, ako sam ti nekako naštetila, ako sam od tebe napravila ne, nešto što ne razumeš. Ne, nisi se ti, meni ništa naštetila, ja sam se i ja igrao. U ti tom smo. O, Bog te mazio. Ja sam prihvatio tu igru. Kao što si i ti prihvatila, jer si i ti mene gledala i ja sam tebe gledao. Dobro. I gledali, i davali smo jedan drugom znakove. Dobro. Ako to nije, a jel nešto sad izmišljam? Ne izmišljaš, pričaš istinu. Jo, i sada, kako se zove ovo što je bilo... Dobro, to je nebitno. Što je tamo bilo, bilo je. Okej. Okay, sve je nebitno više. Pa ne, nema veze da li je bitno i nebitno, nego ja ni ne tražim. Ja mislim da si se ti... Posle si rekla neke stvari, ja mislim da si se ti igrala sa mnom. Jer kad ti daš neke znakove i kad ja dam neke znakove i kada se to nešto desi, a ti se onda praviš da kao ju, je meni igra i ti to znaš dobro da je igra. I to sam ti rekao i juče. A ja ti kažem da nije igra. Pa kako, šta onda ti ne bi... A lepo ti kažem da nije igra. Ali postoje, vidi. Da, postoje, ne, okej, rekla si šta, ali ti si sad iskrenula da si još uvijek zajedno. Dobro, nisam to tako, to dobro, to smo jutro skomentarisali, nisam mislila baš ne, to. Ne, za mene, nego kažeš za Filipa. Šta sad za Filipa? Da, za njega, kao još evo, pa nisi mogla, pa ja kao Anđela, on, ja sam, na primjer, uradio što sam uradio ujutru s Anđelom, ti si popodne došla kao inspektor. Nisi došla u nekom drugom svetlu. Dobro. Pa ko se igra onda? Meni je ličilo da se ti igraš. Po čemu sam ja pokazao? Reci mi jednu stvar koju sam ja pokazao da sam se ja igrao tu.
vidi, ispalo mi je možda tako zato što mi je bilo sve to čudno, jer do juče je bila jedna priča, onda odjednom ovo, nebitno. Dobro, znam, ali, pa znam, ali, shvataš, kad ti nešto radiš i kad ja nešto radim. I da se obrnuto desilo, da si ti krenula na meni, da si kao, ja nemaj. Mislim, ja ne verujem da ti, da sam ja baš bio udosadan u tom trenutku, da bi ti skroz to odbija, ne bi ti sela pored mene, ne bi ti pričala tako samo, ne bi ti radila 100 stvari tako. Ali je samo nenormalno da ti ja kao ono, pa kao šta? I onda šta ispadam? Kao ja ispadam budala, jel tako? Nisti, ne, pa ti, ali ti nisi ispala budala, ja sam ispala budala u toj priči. Pa nisi ne mogu ti. Ja, kako ja nisi, kako si, ja kad si, kad ti daješ... Vidi, u tebi, mogu samo da ti kažem šta? Nešto. U ja tebi se probudilo nešto jer si imao probleme u svojoj vezi. Razumeš? Dobro. U tebi se probudilo nešto. Eto. Ja sam ti tu privlačena, bilo ti je interesantno. Ja sam ti to objasnio sve. A dobro, evo pričam ti. A ja sam ti sve svoj objasnio. A saslušaj me. U tebi se probudilo nešto jer si imao probleme u vezi. Ja sam, eto, sviđala ti se ovako fizički, bilo ti zanimljivo da pričaš sa mnom, interesantno. Ti si, eto, možda želeo nekako sa strane da... To ne može da znaš. To ništa ne može da znaš. Taj deo nemoj da... Nemoj da ideš sad tamo. U tu dubinu nemoj da ideš. Dobro, možda si se ti nešto istripovao, eto. Šta god. Istripovao si se, jer si imao probleme u svojoj vezi. Šta god. I onda si možda želeo nešto. Zbog toga. Šta god. Da bi prevazišao svoje probleme. Ne, eto, možda si mislio tako. Možda nije tako bio. Možda je ovako, možda je to ne može... Ne znam kako je bilo. To ne može da se zna zato što nije bilo ništa. Da se desilo, onda bi moglo. Onda bi mogla da znaš da se desilo narednih 2-3 dana, 4-5. Pa ja nisam znala što ti u suštini hoćeš. Pa to nećeš nikad ni znati, to sam ti rekao, ono što sam ti rekao. Ali kako se zove ti... I onda meni to daje zapravo da otkud znam ja što si ti želao, šta je u tvojoj glavi. Šta god, šta god. Da li si možda hteo da igraš reality, šta znam šta si hteo. Daj, nemoj me to neće igrati. Pa ne znam. Šta god da sam ja hteo, si ti to isto radila da hoćeš. I onda si došla do finalne cilje, onda si im se napravila ono što ti ne voleš da kažeš. Kao, znaš. I meni to nije problem. Ali problem je što ja nisam dete, debil, koje niko nije ukapiralo šta ti radiš. Dobro, eto. Samo to. Ja sam se ogrešila tebe, ti si čist tu. Nisam ja, o Bože, nisam ja čist zato što sam ja uradio prema nekome nešto loše. Da smo ja i ti solo bez ičega, pa da nemam ja nju, onda bi bili, ono, čisti. Da. I onda bi bilo da si ti i se nešto igrala. Dobro, što se tiče... Ali ja kažem, čekaj, ali kažem, sad ti, pored svega, što je ti znaš kako je i šta je, i znaš da je ispalo, kako, da si sad ti htjela da si ispadnio, da si ti igrala, to ja ne znam. I si htjela da si igraš još jedan dan, pa bi ti, to se ne bi igrala. Ja sad to ne mogu da znam. Ali ako se sve to desilo i znaš kako to izgleda, da ujutru... Dobro, to pusti, to, dobro, pusti. A kako da pustim to? Kako sad da pustim to? Ne znaš što, zašto je mnogo ružno? A zašto to tebe toliko iznerviralo kada to niko neće? Ali mi je neverovatno. Pa eto, ja sam neverovatna. Šta da ti kažem? A to misliš sad to što uradiš da je to gotivno sad? Ne, nije gotivno, ružno je, kažem ti. Ja sam neverovatna. Pa nije, pa šta da kažem? Ne, zato što vidiš... Znaš da ne vidi. Ja sam sinoć bila u takvoj situaciji da su se popišali svi po meni. Dobro. Jel ti to razumeš? Da. Ja trenutno ne znam gde bijem. I kako sam juče i sa Miljanom i ovo...